U subotu i nedelju 25. i 26. jula u Niševcu bit će održan festival Back to the Village. Za prvo veče festivala najavljen je nastup benda Patriote o 20 časova i 30 minuta, a nakon toga i koncert Đorđa Davida i grupe Dead Soul. U nedelju će na festivalu moći da uživaju svi ljubitelji narodne muzike. Prvi festival Back to the Village održan je 2008. godine u organizaciji tada vrlo aktivnih članova udruženja Timaku Majus i pored koncerata posetioćima je bio ponuđen i niz drugih aktivnosti. Prošle i preprošle godine festival je bio znatno skromniji, a organizovala ga je mesna zajednica Niševac, dok je ove godine organizaciju manifestacije preuzeo Centar za turizam, kulturu i sport Svrljiv.